Danas sam odlučila da snimam. Ako neko zna, u onom prošlom videu pričala sam vam o ovoj kući. Ovaj se preslači. Unicorn! Super Magic Unicorn! Wow! Wow! Super Magic Unicorn, jel da? Tamo sestra mi ulazi u kuću dojadila mi samo ide gore, dole, gore, dole, gore, dole, gore, dole. Gore mi imamo jednu babun. Prepade me. Što se glupiraš? Zapratite mog rođaka, on snima sa maminog mobitela. Zapratite ga na njegovom kanalu Ana Kordić. Ne mogu proći. Ako neko, ja ću samo reći svoje ime, pošto sam već njegovo rekla. Ja sam Manuela. Kako je slatka ona. Ćao. Mislim da mogu prići na masku. Ću ovo preskočiti. Evo ga. Jesam. Ali ovo tamo. Ne znam. To sam i tamo s strane. Čekaj, koliko je sad prošlo. Minuta. Okej. Ajde. Kako neće. I evo ga nastavljamo. U zadnje vrijeme često paljam. Tako da nije moguće se popeti ovdje. Au! Zabij se. Zabij se. Da ne reknem. Sam rekla sam, ali nisam snimala. Koliko je sati? Gdje je prozor? Pametna žena. WC. Mislim, muški pametan momak. WC je ovako zagradio, što je dobro. Znaš kao tu mala vrtašca napravio i eto ga. Da, moja kuća, šta bi ovdje sve bilo? Ne bi niko bio u mojoj kući. Sve bi nogom nabila ovako. I evo nas u gradu. Došli smo po balon. I da Megi dadnemo vode. Pošto nam se ne da vraćati u kući. I tako, evo nas. I kao što vidite, Megi pije vodu. Sačekat ćemo je, pa ćemo ići dalje. Evo ga, pao je mrak i Megi je popila vodu. Pustili smo balon. Ćemo ići kući, Megi. Dobro. Evo nas kući, idemo u kuću. I evo ga, ušao nam je neko, obukli smo pidžame i sve. I sada idemo da jedemo i spavat ćemo. Da vidimo šta će pozeti. I evo Megi, njoj se spava. Ja samo da pojedem nešto. Sad ćeš Megi spavati. Čekaj. Dođi Megi. Ajde. Spavaj. Idem ja gledati televiziju. Ako je neko gledao onaj video, novi namještaj. Tu imam hamburgere za to. I eto ga, sad ćemo da spavamo. A tebe ćemo istrati. To se da. Da mi spavati. Čekaj, ajde spavati Megi. A nemoj tu, to ti je zimsko, je vamo za ljetno. Baš narančasti i ljubčasti. Narančasti, dobro. Je li došla ona? Nije. Malo ću da si igram.
Malo ću se poigrati, pa eto. Opa. Op, op, op. Evo ga. Yes. To. Ja od kad igram ove PKXD, ja sam danima. Morala sam se. Mislim, što ovdje sidem kad imam tamo stolice i šta sam već stavila. Prepade me Megi. Ajde, malo ću da uživamo. I evo ga. Ako vam se svidio ovaj video, lajkujte ga, subscribeujte se na moj YouTube kanal i kliknite zvonce do notifikacije da vam dolaze obavijesti o svakom mom novom videu na mom kanalu. I čao!